Cilj projekta koji se sprovodi u još 35 lokalnih samouprava je da se kroz ispitivanje tržišta rada i osposobljavanje kandidata za obavljanje određenih poslova stvore uslovi za zasnivanje radnog odnosa za što više učesnika u projektu. Projekat je koncipiran na takav način da jedan deo, veliki deo tih lica koje su romske nacionalnosti, pokušamo da im omogućimo da povećaju šanse za zapošljavanje na nacionalnom, na tržištu rada, na taj način što će se pružiti nekoliko stvari. Znači, jedna od stvari je, su kursevi prekvalifikacije i dokvalifikacija i trenutno 34 lica romske nacionalnosti je na raznim obukama za potrebe tržišta. Takođe, 10 lica romske nacionalnosti je bilo na 6-mesečnoj radnoj, plaćenoj radnoj praksi sa projekta. Isto kod poslodavaca, kod nekoliko poslodavaca koji funkcionišu na teritoriji opštine Požega. I evo sad upravo su počeli da rade petoro lica koji su bili na obukama i koji su bili na ranim praksama, su počeli da rade u Potenc perforaciji i jednostavno mi smo ispunili sve one indikatore koji su se zahtevali od nas tokom projekta. Jedan od segmenata projekta je bio i stvaranje infocentra sa ciljem neposrednog povezivanja poslodavaca sa budućim zaposlenim licima. Mi imamo bazu podataka sa licima koji su završili, šta su završili, kakve, šta bi oni voleli da imaju, da prođu od tih obuka za prekvalifikacije, dokvalifikacije, i onda kontaktiramo direktno poslodavce kada objave oglase za posao. To ne rade lica, nego mi radimo ispred IRES centra. I onda kažemo, mi imamo lica, aha, vama su potrebe takve i takve. Mi imamo lica koji su prošli te vrste obuka, prošli su radnu praksu i možemo da ih pošaljemo kod vas. I to je otprilike tako. I to ćemo proširiti vrlo verovatno na segment, već je u planu da kao jednu vrstu održivosti, ovaj IRES centar u nekom trenutku postane omladinska zadruga. Jedan od budućih poslova su i obavljanje sezonskih poslova u poljoprivredi. Ja mislim da je od prošle godine uveden zakon o sezonskim poslovima i mi ćemo, mi imamo već sad jako veliki broj tih radnika koji su lica romske nacionalnosti, a koji su se bavili sezonskim radovima tokom ovih godina. Inače, i svi ti, sva ta poljoprivredna gazdinstva ima jako veliki problem da nađu radnike, a mi ćemo biti taj servis koji će im pružiti radnike i koji će za njih obavljati poslove prijave i odjave radnika, pošto po novom zakonu svi ti radnici će morati da budu prijavljeni. Marija Vasović je jedan od polaznika koji je uspešno završila obuku, a onda je sopstvenim sredstvima uzela lokal pod zakup i počela da se bavi trgovinom. Prošle godine sam krenula na radnu praksu. Tako je. Koja je trajala 6 mjeseci? Da, trajala je 6 mjeseci. Pa eto, nekako mi je to, ne znam, mi smo Romi ono za trgovinu najbolji, što bi se reklo. Da, pa hoćemo malo da razbijemo te stereotipe o Romima. Mislim, ne moraju Romi samo da rade na ulici, mogu i oni nešto kao i ostali normalni ljudi. Da uzmu lokal i tako da. Pitaju me koliko puta, jel vi radite ovde ili držite. Ja kad kažem da držim lokal, oni se iznenade prosto. Tako. Nakon zastoja zbog situacije koronavirusa, prve obuke su održane polovinom prošle godine. Uštedama na budžetu u Požegi su uspeli da umjesto planiranih 15, projekat broji 34 učesnika. Njima su uručeni sertifikati o završenoj obuci, što će polaznicima olakšati put do pronalaska zaposlenja.